Poštovani prijatelji i dragi sportisti ili ti pratioci mog kanala, nalazim se ispred McDonald'sa, morao sam tu da stanem da jedem. Jesam ultra hardkoru, ali kada nekada ste na putu morate i ovako da jedete, bolje išta nego ništa. Alfa Body Team danas u pojačanom sastavu, ja i Duška idemo do Boljevca. Selo u blizini Bora, na poziv selektora reprezentacije Srbije, da ispratimo jedno strongman takmičenje i napravimo mini reportažu o tome. Ja baš nešto nisam, da kažemo, poznat po tom strongmanu ili ti ja ne pratim to, ali želim eto svaku sportsku manifestaciju da vam prenesem i ovekovečim. Ostanite na mom kanalu, pratite nove videoklipove, ponovo sam počeo da snimam i sad idemo pravo u Boljevac, negde smo na Velikoj Plani, na pola puta između Beograda i Boljevca. Prvi put ću biti u Boljevcu, da vidimo kakvo je to strongman takmičenje koje organizuje porodica Stojić, naš selektor Zoran Stojić i njegov sin Aleksandar Stojić. Po danu 36 stepeni u hodu, 40 u stajanju, mi smo se odlučili da krenemo iz Beograda negde oko 5 časova, možda malo ranije, 4, da bismo stigli u 6 u Boljevac. Ispratili strongman takmičenje. Upravo smo stigli u Boljevac, opštinu, da, pored Bora, gde je naš selektor, na njegov poziv, dolazimo, prisustujemo toj manifestaciji održavanja strongman takmičenja, pa da vidimo šta je to i kako je to. Malo da snimimo. Putovali smo 2,5 sata, klinci igraju ovde. Opa, vidi ga mali stradi. Budući Jokić, evo ga. Jesi ga vidio? Čekaj ga pitamo. Ja sam rekao budući Jokić, sila. Dao čovjek koš, brate. Ovde je neko igralište. E sad da vidimo šta je sad tamo dešava. Imaju kola čak. Hoćemo tamo idemo, a? Dobar dan. Dobro, kako ste? Evo, ajde. Duška, možeš? Jeste, bre. Eno ga Nikola Tesla. Sigurno je ovo neka osnovna škola u opštini Boljevac, gde se održava takmičenje u strongmanu. Već sam bio jednom u Čačku na ovakvoj manifestaciji, ali ajde vidimo kakve su ovde discipline u toku i ovo ne znam čemu služi. Naš legendarni šampion bodybuildinga, čovek koji je mnogo učinio za popularizaciju ovog sporta u Srbiji, Lepomir Bakić. I vice šampion sveta u bodybuildingu, Dušica Đokić. Ajde, Dušice! I Evrope i sveta! Daće Bog. Nenad Dragojević. Ova guma, a? Ne, guma je 400, nego on je 155. A on 155 kila, guma 400. Op, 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 op. Tri, slabije. Umorio se već, tri puta. Čekaj sad, on odmah ide dalje, a? Nema... Do gola, ide da gola. Ma kaki. Nema, nema, da gola, nema, nema, nema. Vidite kako je ovo teško, boga mi. Ne može više. Vidite kako se vraća ovaj teg uz pomoć Viljuškara. Viljuškar je prvo mesto. Ko je Mili? Ovaj sa brkicama. Eta, aj, lepo izgleda da je Srbija. Ovo izgleda top. Ajmo Srbija. Ajmo. No. Kad je ovdje leo u bolicu. Paket. Pa to se razpisao sa malo sad, 23, 80, 20. Aleksandar Radivojević, Beograd. Srbija, ajmo. Ajmo, Mili. Boga mi, teško je ovo. Ide, ide, 350 kila. 350 kila, a? Viš koliko njemu to teško postalo ranga. Hoću da ga istera do kraja, a? Eno, kraj do linije, bile.
Još malo. Očeć. Bravo! Boga me, ovaj lepo izgleda i... Da, super gleda. Se pitate zašto je Srbija najbolja u košarci na svetu, evo, gledajte zašto. Zato što kod nas, brate, ne igramo fudbal, nego rokamo na koš. Ništa noga, samo ruka. Ej, jebote. Vidi ga mali što radi, playmaker. To! Bravo! Sad! Pije! Može, može, kako se strajke. Evo, malo, razvijemo. A? Evo, došao da gledam to, ali mi nešto zanimljivije, brate, da gledam ovo s loptom. To se više u nauči nego ovo. Ajde, slikamo. Ajde. Nis. Filipe, pojao se li ti treba? Ajde, pojao se. Ovo što sam 22 ponavljam ovdje. Faka čas, brate. Gledao sam, tigram se svojim. Kako da dignem? 200 kila plus. 220 plus na ovo, ovo je 200, znači možda je 330, 340, možda je 340. Ovaj nema šanse ovo da digne. Evo koliko je niko mrtvo digne. I šta sad ja ovde ne dobijam poene što sam bolje od cikla stavio? Pa nikoga nije digao još. Pa da, ali oni će dobiju nulu, ja ću dobijem dva poene. Je, vidiš, brže ide. Žao plastičan na ovo sad ide. Šta vi ćete ne dobiti? Šta? Niko ne digne. Brate, brate, brate. Šta je ovo, ne može niko da digne, jebote, ste ga poterali, ste ga malo jače ovo, a? Ajde sad ti da vidimo da ga digneš, prvi! Go! Dosta, dosta krv! Dajte mu... Poliću žvake. Dajte mu nešto za nos. Krv mu ide jebo. Jesi još tamo krva, krv na nos? Duška, jesi joj krv nos nam šiknula? Ne. Eno ima krv i piču mu iz nosa. Od pritiska u glavi. Da, u glavi. Gledaj ga. Kakav je, brate, jesi ga vidio? Vlada u Zaječaru 22 puta. Ko je Vlada? Vlada Bulatović. Odlučio sam se za jedan korak koji vam već duže vreme najavljujem, da zajedno sa mnom napravite transformaciju za 45 dana po ceni od 39 evra. U UltraCore programu imate šta radite, kako vežbate, kako se izvodi pravilno tehnika, šta jedete, koliko jedete, kako jedete. Program je namenjen takođe i za gojazne i za mršave tipove i svima nudi mogućnost transformacije svog tela do idealnog fit izgleda za 45 dana po ceni od 39 evra. Sve je naturalno i ja vam obećavam vašu UltraCore transformaciju. Pazi na noge. Puca beton, gledaj, puca beton. Četiri! Četiri šest da radi, koliko mu treba za prvo mesto. Ajde, vlada, 10 komada. Ajde, može. Ajde, ajde. Daj. Ali ovi su mnogo mlađi. Stani. Ovi su mnogo mlađi od ovih, ovi su mnogo veći od ovih. Ja ću ti Brat mili, Džus ispeo pesmu za njega, jebote. Prsi, brat, sita na brz. Do kraja, nema puštanja. Ajde! Do kraja, nema puštanja. Ceo.
Aj slika! Si jak jebote, pusti ga, dobro je! Pošto ga je onaj upropastio. Evo ovako, kao što vidite, ovi momci su zaista snažni, iako nisu baš popularizovani u našoj zemlji kao što je MMA sport, svi ostali sportovi, ja mislim da Strongman zaslužuje jednu veliku pažnju naroda i ljudi, a ne samo toga, već i jedan veliki respekt i poštovanje za ono što momci rade ovde. Ja se stvarno divim, moram da vam kažem, mnogo puta sam se sada ovde presekao, jer znam kako je kada ljudi se povređuju, posebno u pripremnom periodu ili ti na samom takmičenju, kao što se i meni desilo. Vraćaju mi se uspomene, ali pre svega odao mi priznanje petostrukom državnom i danas najboljem čoveku ovde. Najbolji si, majke mi, svaka ti čast. Kako ti me, brate? Vladimir. Svaka ti čast. Koji si godište? 92. 92? A jebote. Pokačimo na YouTube, pa hvala ti za sve ovo. Čuli ste, dečko je 92. godište, jak je kao zemlja. Jedan pozdrav veliki do sledećeg klipa. Imaju još tri discipline koje ćemo ispratiti, ali nećemo nešto specijalno snimati, jer polako već i pada noć ovde. Op, op, opa. Uf, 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 ovo najebano. Opa, opa. Pojačani tek, znači. Kako se zove ovo već? Balvanizam. Boga mi, ovaj može da se takmiči sa tobom, a? A u ženski. Takmičenje privodimo kraju. Ovde su odmerili snage s Duškom, sa mnom niko nije smeo, odnosno hteo. Stvari, oni hteli, nego ja nisam smeo. Rekao sam, bolji ste od mene. Predajem. Znate, mi smo htjeli da se slikamo s ovom devojkom, ako ti to devojka, mi ne bismo. Ja kažem, nije mi to devojka, to je naša takmičarka, šampionka države. I to. I svega, ako sad će zove Dušku da se slika, ali pazite se, ako stegne biceps, onda ste otišli kući. I po meni najteža disciplina za večeras je sledeća. Potrebno je sve tri, da kažemo, tega podići i penjati ih gore do gore. Prvi teg, 180, 220 i ne znam koliko ima ovaj najteži kila. A? 130, 160, 225. 130? 160, 225. Su razlike u ovome. Samo stavi ovako obe da bude. Digo je gdje do ovde. Evo sad stiže Viljuškar da ih vrati. Duška animira ovde dečake. To! Šampioni iz Alfa tima kad se pojave na nekom od takmičenja, ovako to bude uvek, prepoznaju nas ljudi. Iako je popularizovani kao sport, fitness i bodybuilding, i evo ovaj sa Strongman,